Milinka, Šta je? nisam ti pričao šta rade oni jučer tamo što su davali priredbu. Pa slušaj, ono svako ko nije gluvone može da radi. Životan, ja 100 put bolje od njih pevam igram. A kako skaču, šta rade, sramota me da ti pokažem. Hoćeš da ti pokažem? Neću da mi pokažeš, hoću da me ostaviš na miru, hoću da spavam, jel razumeš? Koji ti je đavon večeras? Šta ti je? Neću da idem da jurim žabe po Brestoviku, neću da slušam o tim čupavcima, neću ništa, hoću da spavam. Nisu to čupavci, to su pankerci. Pankerci. Ti si moja divlja zver. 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 Zver, zver, zver. Ja, Bože. Kako što je? Ti si tela crnog đavola, a ja sam ti nudio anđela, a dobila si crnog đavola. Evo ti ga đavola, a htjela si crnog đavola, a vola, la vola.